četiri, naravno, ja uvijek samo u trojici, zato što je dvojka dosadna. Ovaj, sad sam se vratila opet na tu neku novu trojku, jer ova trojka je već dosadna i ljudi yes. iz Bogovcu. I samo i meni. Opet i meni. Ali zato ne mogu sada da pričam tačno detalje ovoga plana, iz razloga zato što je tek krenulo. Gledalci i ne bi će uspelo imati tako. Priliku da vidi jer, sve. Jer smo, zato upravo, kad je krenula ta nova trojka, zato su i stigle te dve nove Škode. Upravo da, da bih mogla da završim taj plan. Nema Tamića, nema ništa. Tako da će svi oni dobiti prvu nagradu ili po Škodu i ja ću dobiti naravno od svakog od njih procenat, što je normalno. Što si ih hajpovala. Naravno, ja sam hajpovala njih i bit će mi uvijek zadovoljstvo. Opet kažem, ne mogu da otkrivam ovaj sad novi plan. Šta smo se Filip i ja dogovorili, to samo nas dvoje znamo i da li smo zaljubljeni, to samo nas dvoje znamo. Tako da vidjet ćete sve u buduće, već ste vidjeli otprilike šta se desilo sa prvom trojkom i tu još nije gotovo i tu očekujete neočekivano. Milene, i dalje IKEA, da li misliš da IKEA i dalje to zalače se u oblame, da je ništa nismo razumeli kao i po običaju? Pa, IKEA, ne kažem da on ne želi, on želi, ali ali dobro i pakuje.